U selima naše opštine i u junu zabeležili smo puno zanimljivih priča i događaja. Da su tajne prirode nedokučive, uverili smo se i u selu Bobovu nadomak Svilajnca, gde smo zabeležili jedan zaista nesvakidašnji i neobično zanimljiv slučaj. Naime, u staji porodice Aranđelović postoji lastaviče gnezdo u kome su se izlegle četiri mlade laste. Na prvi pogled ništa neobično. To bi zaista bilo tako da dve od njih nisu potpuno bele. Pa, mi smo ih primetili sad ove godine prvi put, inače gnezdo je tu već nekoliko godina. I mi smo se baš iznenadili, bilo nam je ovako jedno veliko iznenađenje da budu bele. Kad su se izlegle, koliko su stare? Pa nekih mjesec dana. Evo sad prilikom naše posete, prvi put su izletali iz gnezda. Da, ja ih svaki dan obilazim tamo, svi iz kuće, ali sada su stvarno prvi put izletele, kad ste vi ne išli. A jeste konsultovali možda nekog stručnjaka, otkuda uopšte da se desi da lasta bude bele boje? Pa malo smo se informisali preko interneta, ali nismo našli neke podatke baš tako. Sve u svemu velika su atrakcija i izazivaju veliku znatiželju kako dece, tako i svi koji dođu. Pa jeste, tu u komšiluk svima smo preneli tu novost, svi su došli da vide. Tako. Reci mi, koga više voliš, ove bele laste ili tu macu koju držiš? Macu. Znači ipak macu? Da. A kako se ona slaže s ovim lasticama, da ih ne šćapi možda? A nije ih ni videla. Još ih nije videla, šta bi se desilo kada bi ih videla, šta misliš? Sigurno bi pojela. Da li je posredi redak slučaj albino lasta ili nešto drugo, ostaje tek da se vidi. Također je nejasno kako će ih ostale laste prihvatiti. U svakom slučaju, prizor je zaista atraktivan i u ovim krajevima do sada nezabeležen.